Nismo očekivali ovaj poraz, da bih rekao da smo im pomogli u nekim situacijama i dozvolili dosta lakih, baš drastično trojki. Na dobro, nije, loši smo šumeč, generalno, opet smo pocijenili protivnika, to se desi u Leskovcu, sad se dešava opet ovde, stvarno loši igram, danje dve utakmice. Ne dopustio mnogo grešaka. Ne može to se dobiti u tehnici. Primite 101 poen, jeste po Požecima, ali jeste ova ekipa daje dosta poena, ali mislim da drugo poluvreme smo igrali, prvo nismo pipali. Znači, prvo je katastrofa, ja to u životu nisam vidio neko tako i nemotivisan da igra. Jednostavno, nismo pronašli onu igru koju smo trenirali i radili. Ništa drugo preostaje da se nastavi, se trenira, se radi. Mislim da nam je potrebna ta jedna pobjeda, jer to su ona naše planovi veliki, da gde možemo mi gore. Ne, vidite da mi ovakve male utakmice, nažalost, ne znamo da igramo, pa i ni kući. Ovo nam je drugi poraz i mislim da smo prerano se upustili, prerano smo krenuli da pričamo priču o opstanku. Mislim da mi još nismo izborili.